šance. Mama, nije počela epidemija. Ali sam sam... U redu, mama, dezinfikovat ću ruke. I telefon, naravno. Ajde, zdravo. E, ne dao ti Bog šta ti majka misli, što bi rekao naša. Ne mogu ni da padnem ko normalno dete, a gospođa već tu da pozove. Nije lako biti ja. Inače, za one koji me ne poznaju, a verujem da ih je malo, ja sam Dobrivoje Raspopović. Niste čuli za mene? Dobro, a ja sam Bibi. Ja sam Bibi, a svi me znaju kao Bibi. Šta je sad ovo? Pa juče je bio tu. Evo, moja draga mama je odlučila da bude... dizajner enterijera i life coach za svakodnevni život. Tata mi je rekao da je taj kauč u stvari stručnjak za pomeranje kauča. Kako je pametan moj dad? Kako to meni nije palo na pamet? To moja mama radi. Po ceo dan pomera stvari po kući. Ali nije to što on ovako pomera. Sto, stolice, vaze, cveće. Evo počelo i garderobu da mi pomera. Da je slaže po nekakvim pravilima. Eto, na primer, ja ovako je škole, hoću da se odmorim, da sedem na kauč, ali tamo više nije kauč, nego komšija Mila odmara na tabureu. Komšija Mila je dizajn, on divi stvari. Sva sreća prevece šolja zašrapljena za kod. Ko bi izdržao da je traži po stanu kad prigusti? Inače, odličan sam džak. Dobro, fali mi 6% da budem odličan, ali do kraja godine ja ostavim 6 meseci, tako da svi ne brinu. Dok svi na kraju budu odlični. Idem u svaku školicu koja je okačila reklamu. Treniram plivanje, hodanje, trčanje, skakanje, karate, učim engleski, nemački, španski, kineski, pohađam glumu, a mama će mu uskoro pisati i na modern ples. Evo je mama. Javlja se sa sastanka dizajnera interijera i kaže ručak ti u šerpicu. Kaže, vodi račun. Evo, vodi račun da se hraniš zdravo. Baš me zanima šta mi je spremila, ali ću da se osla. Pa da, klasi. Evo ti novac, kupi nešto da jedeš. Moja mama, u stvari, zna da napravi samo 2 jela. Uzmi nešto iz frižidera i evo ti novac, kupi nešto da jedeš. Ali je da se žene i ne trudi. Šta je sad ovo? Šta su sad ovo patike? Ovo sam ja donio iz škole i ovo nisu moje patike. O, kolika patika! Koli ima ovoliko kopito, majko moja! Ovo, ris,
ja sam bim. Dobri brote, izvini, izvini, Borica, greška sam uzna tvoje patike za fizičko. Znam, znam da sam majka. Prepravit ćeš me. Nemoj, očistim, hoću. Jezik. Jezikom. A moram li jezikom?